sada želim tortu. Hajde, pripremite je. Vidim da vam se svima sviđa ideja. Samo šef izgleda zbunjeno. Ja nikad nisam pravio torte. Treba mi recept. Sad ćemo da vidimo gdje li je. Ne, sve mi je sa mesom. Ova knjiga mi ne pomaže. Propao sam. Zaista? Meni je to lako. Već sam smislila šta da radim. Za početak treba napraviti žele. Da, umutit ću vodu sa želatinom. Tako je. A sada malo čekam. Dodajem jagode. Tako su mirisne, bako, hoćeš? Naravno, daj mi. Kako slatko. Što si već napravila? Napravila sam žele. Sipam ga u kalup. I eto, imam žele srce. Ukrasit ću ga šlagom. Tako je. A zatim ću ga posuti konfetama. I dodati višnju. Gotovo. Ispalo je odlično. Hvala, bako. A šta je kod tebe? Kod mene je sve jednostavno. Kora i šlag. Eto. Sastavila sam tortu. Sad je treba ukrasiti voćem. Kakva lepota. Jednostavno i jako ukusno. Šefe, šta ste smislili? Ne pomerejte se i ne dišite. Valjda se drži. Mogu da se opustim. O ne. Torta je pala. Tako sam besan. Kako me sve nervira. Mrzim torte. Volim da kuvam meso. Pustite me na miru. A ja znam šta će pomoći našem šefu. Hajde da mu poklonimo kamion. Drži, šefe, ovo je za tebe. Nije mi ništa potrebno, pustite me. Što je ovo? Lopta? Ne treba mi, mrzim lopte. Ideja. A šta, ako sipam čokoladu? Direkt novu loptu. A sad je treba malo potresti. Tako je, još malo. Aha. A sada skidam loptu i... Savršeno. Sada uzimam flašu želeja i sipam žele direktno u moju čokoladnu kuglu. A sada ubacujem prskalicu i gotovo. Lindsay, probaj. Wow! Šta je ovo? Šta će biti kada prskalica izgori? U čemu je fora? Ništa nisam razumela, šefe. Okej, ne brini. Sad ću razbiti tvoju bombu. Da vidimo šta je unutra. Žele? Okej, sad ću da probam. Pa dobro, ukusno je, ali ipak to nije torta. A šta je ovdje? I tu je žele. Okej, probat ću. Da, to je već bolje. Opa! Ovo najviše podsjeća na tortu. Da, super! Baš mi se dopada. Bako, pobeda je tvoja. Čestitam! Ozbiljno? Baš mi je drago. Joj, šefe, ne brini. A sada želim jelo sa srebrom. Hajde, počnite brzo da kuvate. Okej. Da, to je lako. Uzimam jabuke. Ja sam inače naučila da žongliram. Ups, izvini, šefe. Izvini, Rose. Dobro, vežbat ću još. Na čemu sam odostala? Tačno jabuka. Umačam je u srebrnu čokoladu. A zatim dodajem slatke srebrne kuglice. Da, super. Gotovo. Rose, nemoj da diraš. Šta to tamo šef radi? Ja punim cipelu belom čokoladom. Da. Zatim ću rasporediti čokoladu po kalupu. Da. A sada mogu skloniti kalup. Gledajte. Da, ali to nije sve.
Sad ću ofarbati cipelu. Uradit ću to uz pomoć srebrnog spreja. Gotovo. Ostalo je ukrasiti sve dijamantima. To je remek delo. Baš mi se sviđa. Izgleda savršeno. Da, super. A što ja da radim? Mleko ne, jaja ne, brašno također ne. I lepinje mi ne trebaju. O, sladoled. Da, to je sigurno ukusno. A sad mi treba disko kugla. O, da, odlično. Razbit ću je. Ha! Gledajte. Sad je moj sladoled još lepši. Prijatno, Leslie. Wow, napravili ste super jela. Probat ću prvo sladoled. Joj, moji zubi. Ne, to nije okej. A što je ovdje? Izgleda lijepo. Wow, pa to je jabuka, super. Hvala, bako. Gledajte, a ovdje je cipelica. Sad ću da je probam. Ne, stani, Leslie. Nju treba jesti, a ne nositi. Šta, jestiva cipelica, stvarno? Baš je ukusna. Šefe, pobjeda je vaša, čestitam. Da, ja sam pravi majstor. Dakle, a sad mi spremite burger, jel može? Želim nešto hranljivo. Važi, bit ću rađeno. A meni će trebati lepinja. A povrće ne. Miley, šta si uradila? Izvini se, ali to je bilo smešno. Dakle, sada uzimam Nutellu i razmazat ću je po celoj lepinji. Odlično. Tako je, da. Preko stavljam bananice. Zatim prelivam sve šlagom. I dodajem šarene bombone. Ali ni to ni sve. Dodat ću još marshmallow. Zatim sipati čokoladu. Posle staviti jagode. I pokriti sve drugom polovinom lepinje. O da, moj slatki burger je gotov. Potpuno običan burger. Šta? Nema više čipsa? Dobro, imam ideju. Napravio sam rupu u lepinji. Da, baš to sam i htio. Stavljam je na dno. A zatim prelivam sve sirnim sosom i kečapom. Odlično. Stavit ću još sir. Posle pljeskavicu. Zatim salatu, paradajz, sir, opet pljeskavicu i tako ređam do kraja. O da. A sada okrećem i gledajte šta je ispalo. To je burger kula. Miloše, treba da proverim nešto. Aha, moram da prebrojim sve. Da, znači sir i lepinja. Same, tvoj burger ima 1500 kalorija. To je prilično mnogo za malo, Jess. Kakav užas! To je kalorična bomba, Seme. Da, zato ja imam bolju varijantu. Treba će mi list nori. Na njega stavljam pirinač, posle krem sir, komade lososa i avokado. Odlično! Preko ću dodati još malo pirinča. Da, sklanjam kalup. I uvijam sve. Da, odlično. A zatim ću umočiti sve u prezle. Aha, dodat ću još malo. I mogu staviti u fritezu da se prži. Mislim da je dovoljno, može da se vadi. O, gledajte, zar to nije prelepo? Servirat ću sve lijepo i moje jelo je spremno. Dobro, prijatno. Wow, nevjerovatno! Što? To je nešto neobično. Pitam se šta je unutra? O, kako je ovo ukusno! Nisam očekivala. Wow, kako sočno! Da, cool. Idemo dalje.
A to je pravi mesni burger. Jedva čekam da probam. O, da, to je stvarno dobro. A bolje nego u McDonald'su. I ostao je posljednji burger. Da vidimo. Tu su slatkiši. Da, to je umjesto deserta. Ali ko je pobedio? Sva 3 jela, čestitam. Neverovatno, zagrljaj! Hoću da mi napravite čokoladu, jel može? Wow, naravno. Ja ću odmah početi sa kuvanjem. Treba će mi mlečna čokolada. A još bolje 3. Odlično. Sad ću istopiti čokoladu. Da, tako je. I obavezno dobro mešam. Super. Sada dodajem plavu boju. Tako je. Zatim mi treba ovakav kalup za čokoladu. Da, to je Labubu. Svi ga vole. A mala će sigurno biti oduševljena. Dakle, sipam plavu čokoladu u kalup. Zatim preko dodajem čokoladne kuglice Maltesers. A gde su sve kuglice? Hej, ti mali lopove! Dođi ovamo! Sad ću te ja! Vrati kuglice! Odmah! Odlično, tako je bolje! Izvinjavam se, idem ja? Ova deca! Dobro, sad ću spojiti 2 dela i dobro sve potresti. Gledajte šta mi ispalo! Ovo je plavi čokoladni Labubu. Dodat ću par detalja i eto. Lepota. Bako, halo, Bako, gledajte. Šta da gledam? Tu nema ničega. Kako nema? Ali, gdje je moj Labubu? Izgleda da sam shvatio. Tako si sladak, sad ću da te pojedem. Ne, on nije za tebe, vrati mi ga. Šta je to? Sejuzan, dušo, nemoj biti nevaljala. Mislim da imam ideju. Sad ću pogledati šta imam u svojoj torbici. Ne, to ne odgovara, ni ovo. Kakva smešna stvarčica. Našla sam, da, to mi treba. I naravno čokolada. Kako je to sve stalo tamo? Ženska tajna. Dakle, sipam čokoladu u moj kalup i ostavljam da se stegne. Gledajte šta je ispalo. Ali to još ne liči na karmin. Ali ne razumem kako je to moguće. Dajte mi to. Evo je moja roze Nutella. Sipat ću je unutra. Odlično. Gledajte. Moj karmin je spreman. Wow, to je nevjerovatno. Smislila sam još nešto. Gledajte šta imam. To su slatke Milka čokoladice. Tako su ukusne. Sipat ću ih unutra. Odlično. Ali to još nije sve. Sipat ću preko med. Kako lepo curi. Lepota. Šta radite? Bako, šta će vam dinamit u torbici? Ne, već je zapaljen. Daj mi to brzo. Bitno je da su svi živi. Jao. Sa vašom bakom se bolje ne kačiti. Hajde, Susan, ti si na redu. Da. Koliko stvari baka drži u torbici. Izgleda da sam našla ono što mi treba. Da. Sad ću otopiti čokoladu fenom. Odlično. A svu čokoladu ću sipati u flašu. Wow, koliko je ima. A sada to treba dobro potresti. I sklanjam flašu. Eto, dobila sam čokoladnu flašu. Treba je napuniti. Unutra ću sipati M&M's bombone. Lepota. Stavit ću slatku etiketu i dodati poklopac. Eto. Svaka čast, Susan.
Prijatno. Wow, svaka vam čast. Je li to labubu? Cool. Hoću da ga probam. Tako je sladak. Čekajte, unutra ima nešto. Wow, pa to su čokoladne kuglice. Obožavam ih. Da, divno. Idemo dalje. Oho, je li to karmin? Izgleda kao pravi. Sad ću da probam. Oho, unutra je žele. Neverovatno. Da, jako ukusno. A šta je ovdje? Čokoladna kola? Čujem da ima nešto unutra. Sad ću da razbijem ovu flašu. Hajde i... da, stigla sam do bombona. Ima ih baš mnogo. Lepota. Jedva čekam da probam. Čokolada je preukusna. I bombone su ekstra. A vreme je da izaberem pobednika. I to je baka. Ne mogu da verujem. Tako sam srećna. Čekajte, imam posebnu odeću za proslavu. Eto, tako je bolje. Wow, bako, tako si lepa. Da mi ispečete tortu. Ovakvu, jel može? Da, sve je jasno. Ja već počinjam. Prvo ću probati ovaj fil. Odličan je. Znači, mogu početi da mažem kore. Super, zatim ću sve rasporediti lopaticom. I ponavljam isto sa svakim slojem. Odlično, zatim ću premazati tortu sa strana. I eto, savršeno ravna torta. Zatim sljedeći korak. Treba preseći tortu na pola. Zatim ću okrenuti polovine ovako. I dodati plavi fil. Kako slatko. Pogledajte. Ispao je leptir. Super. Da, znam. Gledajte. Ovo je magija. Bravo. Sada treba sve lepo spakovati. U kutiju ću staviti ovakve leptire. To će biti kutija sa iznenađenjem. I zatvaram poklopcem. Ja sam završila. Sad ste vi na redu. Da, ja sam spreman. Imam cijelu činiju sa čokoladom. Da, pogledajte kako lepo curi. Preliću čokoladom svu tortu. Biće jako ukusna. Dodat ću malo zelene boje. I gledajte, jel vas to podsjeća na nešto? Da, to će biti pravi čokoladni vulkan. A dole ću napraviti jezero. Sada najzanimljivije. Moj vulkan će biti aktivan. Sad ću uzeti potrebne sastojke, pomešati ih i sipati unutra. Dodat ću još ovo. Da. Izgleda da sam uspela. Pazite, nemojte to ponavljati kod kuće. Da, krenula je reakcija. Svaka mi čast. Bravo, unuče. Šta se dešava? Dok se vi tamo igrate, ja sam skoro završila svoje remek delo. Ostaje mi samo da ukrasim tortu. Da, to će biti velika livada sa jednorozima. Kako slatko. Dodat ću što više zelene boje. I spašće jako lepo. Da, ja sam zadovoljna, ali to još nije sve. Stavila sam providni kalup. A unutra ću sipati plavu glazuru, a zatim dodati malo žutih šljokica. Tako će biti još lepše. Prijatno. Jao, gde je sve nastalo? Wow, sve je tako lepo. Oho, kakva velika torta. Sad ću skinuti ovaj kalup. Oho, ovo liči na vodopad. Neverovatno. Jedva čekam da probam ovu tortu. To je divno. Torta se topi ustima. Super. Idemo dalje. Wow, kakva lepa kutija. Oho, ovo su pravi leptirići. A kakav je ukus? Sad ću da probam.
Da, to je mnogo ukusno. Ne mogu da verujem. Aha, to je pravi aktivan vulkan. On još i eruptira. Moram ga odmah probati. Ukusno, ali je baš nezgodno jesti ovu tortu. Odlučila sam, ova torta je pobedila. Da, jer sam ja pravi majstor. Dakle, hoću tortu. Pa to je lako. Da počnemo, devojke. Idemo, to će biti zabavno. Pomoći će nam naša muzika. Hajde, Rumi. Počinjemo sa tvojim solom na gitari. Da, malo brašna. A sad nam trebaju jaja. Stavljamo ih u brašno. Tako je. A sada malo šećera. On je ovdje. Treba samo uzeti nož da probušim to. O, da. Ostalo je da dodamo mlijeko. Sipat ću 2 flaše. Odlično, a sada miješamo. Super, napravili smo testo, a sad se premeštamo u kuhinju. Ej, a šta demon radi ovdje? Došao sam da vam sve pokvarim. Sad ću vam pokvariti tortu za vašeg fana. Ne, naša muzika mu neće dozvoliti da sve pokvari. Sad ćemo ga oterati. Uspelo je. A vreme je da ispečemo kore. Odlično, kakav prijatan miris. Sada treba sastaviti tortu. Dakle, kora, krem, zatim opet kora i opet krem. A posle pokrivamo sve fondanom. O, da. Treba odseći višak. I sad svaka ima svoju boju. Odlično. Hajde da okrenemo. Cool. A sad ćemo napraviti rezance. Ja ću imati slatke rezance od Skittles bombona. O, da, gledajte. To je tako lepo. Ubacujem štapiće. Ukrašavam tortu slatkom etiketom. I to je to, sjajno. A kod mene će biti rezanci od želeja. Sad ću ih napraviti. Odlično mi ide. Stavit ću to sve na tortu. Zatim ukrasiti voćnim kuglicama. Ubaciti štapiće i to je to, sve spremno. I ja sam napravila rezance, ali crvene. O, tako lepa boja. Stavljam na tortu, zatim ukrašavam crvenom paprikom, ubacujem štapiće i eto, imam vatreno jelo. Jennifer, probaj naše torte. Wow, napravili ste tortu u obliku rezanaca? Cool! Hoću da probam prvo ovu zelenu tortu. Zanimljivo, rezanci su od želeja, cool! A šta je ovdje? Wow! To su šareni rezanci od Skittles bombona i torta je prelepa. Ekstra! I posljednje jelo. Wow, kakva crvena torta! Jedva čekam da probam. Jo, čekajte! A šta je ovo? Sve mi gori u stima. To je bilo ljuto. Izvinjavam se. Dakle, Zoe je pobedila.